Evo i dok danas ustanova Valis najavljuje od 21 sat do ponoći noćno kupanje, visoke su temperature, cena je za noćno kupanje 250 dinara, to moram da kažem, i bit će dobra zabava, bit će i DJ, pa evo, ko voli nek izvoli, eto, u leti se upravo razmišlja o kupanju, o sunčanju, ali moramo da, nećemo da budemo cvrčak, da pevamo pa kad dođe zima, da vidim, da ne znamo šta će, moramo biti malo mravi i razmišljati o svemu što nas očekuje, pogotovo što nisu baš najsjajnije najave, ali svakako ćemo pričati o grejanju. Gospodin Janko Gagić je direktor javnog komunalnog preduzeća Toplana Valjevo, je sa nama u studiju. Zaista je, čini mi se, zanimljiva tema i dakle sve što je vezano za otanjanje aerozagađenja, koliko toliko procentu zaista vredi da se čuje i da se radi, ali evo ima nekih novih akcija, bolje da nam gospodin Janko kaže nešto više o tome. Dobar dan i dobrodošli u studiju televizije. Dobar dan, bolje vas našao. Jeste se odmorili, bili ste na odmoru, pa sad nove radne pobede, je li tako? Koliko se moglo. Dobro. Evo, dakle, informacija je ta da se, ako mogu da upotrebim taj izlaz, ne znam da li je dobar, radi mini toplana na delu preko Kolubare, dakle sa desne strane reke Kolubare, radi se zapravo o drugoj osnovnoj školi, radi se o obdaništu, radi se o dve ili tri stambene zgrade koje su zaista veliki zagađivači sa zgradom elektrodistribucije, ne znam šta se dešava, ali najbolje vi da nam kažete nešto više podataka. Pa jeste, tako je, radovi na toplovodu praktično su završeni, ostao je možda još jedan dan posla, neko betoniranje, i to bi bio taj deo koji je, jer podeljeno je u neke četiri situacije, znači ta prva situacija je taj toplovod koji ide od te, kako ste rekli, mini toplane, to je kontejnerska gasna kotlarnica, jačine 1,2 MW koja može da greje do između 20 i 25 hiljada kvadrata, što uopšte nije zanemarljivo. Mi smo se zato odlučili, s obzirom, ja sam zatekao projekat koji je bio da se u te dve zgrade da bi se rešile, da se pređe na pelet i ne mogu sad da kažem da sam bio vizionar, zaista nisam, a sam gledao da je mnogo efikasnije da krenemo na gas i da, znači, pored te dve zgrade uključimo, znači, i drugu osnovnu školu, vrtić, poštu, internacionalni studio i tako dalje. Kažem, ovo je ta prva faza, ta prva celina koja je faktično određena. Mi smo raspisali nabavku za samu kontejnersku kotlarnicu i ovih dana očekujemo potpisivanje ugovora. Imamo tri ponuđača od kojih jedan sigurno zadovoljava uslove, vidjet ćemo i ostale i vrši se i ponderisanje, pa ćemo odlučiti, pozvat ćemo ponuđača da potpišemo ugovor. Tako da, znači, na ovaj način mi smo rešili tu kotlarnicu koja je bila na ugalj, a pošto smo uključili drugu osnovnu školu, onda ćemo izbeći, znači, i dalje da se ne radi na mazu samim tim i vrtića tu snabdevan. Za razliku od onoga što je prerađeno, da se faktički taj način grejanja, odnosno uređaj sklone ili već uklone ili tako dalje, kao što je rađeno, sada ne nabrajam, u nekim drugim školama, mi smo u ovome pristupili dosta ozbiljnije, znači uvek ćemo ostaviti taj način koji je postao, odnosno rezervni način grejanja. Ovde nam neće biti potrebno da ostavimo na ugalj, zato što ćemo ostaviti grejanje na mazut, koje je u drugoj osnovnoj školi inače bilo, pa što kaže, ako ne daje Bože bude došlo do toga da nema gasa, da se mora na mazut, onda ćemo koristiti te izvore i u buduće da ga budemo radili, normalno uvek ćemo gledati, to možda funkcioniše jedan i drugi način grejanja, jer mi smo i u obavezi da imamo dve mogućnosti za grejanje. Pored toga, ovde je, znači, zbog toga mora da bude i treća situacija, to su mašinski radovi u kotlarnicama i tamo gde su te dve zgrade i posebno u školi. Da bi se to omogućilo, potrebne su normalne skretnice, ventili, pumpe i tako dalje, da to može sve da funkcioniše, da se radi. I četvrta je sama meno-regulaciona stanica gde će sad dolaziti komprimovani prirodni gas onog momenta kad dođe gas u Valjevo,
to se sklanja i jednostavno prelazi se na prirodni gas potrošnje. Koliko su, da kažemo, ljudi bili raspoloženi, upravo pričamo ove dve stambene zgrade, ovde iz, odavde iz televizije se zaista vidi kada se pusti dim, kad krene iz džaka, to vidi se da, šta se koristi, odnosno šta ne bi trebalo da se koristi, da li su oni pristali, dakle, sva morali su da pristanu, jeli? Pa, mislim, ne morali su da pristanu, ali su svakako pristali čim ste došli do njih, jeli? Nisu morali da pristanu, mogli su da odluče se greju sami kako hoće, ovaj, ugovor su uvek da raskinuti. Ali mi smo se obratili upravnicima stambenih zajednica, isto kad smo se obratili i direktor škole i tako dalje, ovaj, i pošte i sve te uslove i dozvole dobijene su na vreme, ne, bez toga ne počne rad sigurno. Da. Evo, dok smo razgovarali, nas dvojica u pozadini je, dakle, išla i slika koju smo upravo jutro zabeležili, dakle, onoga što je urađeno, cevi su položene, je li tako? I cevi su sve položene i uglavnom i zatrpane, da. Dakle, onog momenta kada stiže komprimovan gas u toplanu u Valjevo, permanentno će svakako dolaziti gas u tu mini toplanu kontejnerskog pa tipa. Pa da, s obzirom da je mini tu, ti trejleri i ovaj, to manjih kapaciteta, bit će dovoljni za 15 do 20 dana. Sigurno sam se to nije radilo na pamet. Postoje svakako i iskustva drugih lokalnih uprava koje su, pretpostavljam, to tako nešto ili slično radile, kao što ćemo sada i mi raditi, jeli? Pa nije se radilo na pamet. Prošle godine negde u aprilu ja sam sa ekipom, razmenjujući iskustva, obišao Kraljevo. Videli smo u jednoj četvrti ovaj, kako to funkcioniše i maltene ta mini kontejnerska kotlanica u Kraljevu je ukrasila taj kraj, jer da se to dosta dobro uraditi i to lepo izgleda, a njena efikasnost je zaista na zavidnom nivou preko 110% i tako dalje. Svakako ima delova Valjeva, da tako kažem, za koje nije zgodno provući, dakle, toplovod ili vrelovod, dakle, pravo direktno iz toplane. Može biti da se razmišlja upravo o takvim kontejnerima koji bi mogli da budu postavljeni drugim delovima Valjeva. Pa normalno da razmišljamo, i moja ideja je ovaj, ekipe ovaj, koja radi na tome toplani, da do dolaska gasa postavimo 5 do 6 tih mini kontejnerskih kotlarnica. Prva bi trebala da bude u školi, u naselju. Nismo imali dovoljno sredstava, pa su sredstva koja su bila namenjena da to preusmerena za kontejnersku kotlarnicu ovde, i to je ono što grad obezbeđuje, ti 20 miliona dinara. Sve ostalo, toplovod i te mašinske radove i meno-regulacijnu stanicu su iz sredstava toplana, i to zaista nisu mala sredstva, to su isto preko 20 miliona, 27 miliona su. A ovaj, kad je škola ovaj, u naselju u pitanju, znači to stoji i gradska uprava, i mi gledamo na svaki mogući način da dođemo do sredstava, kad i koliko ćemo uspeti, to je sad pitanje, sve smo situacija koja jeste, ali sigurno ćemo uspeti, tu, od toga nećemo odustati. Oni su u problemu, tamo je sečka i tamo je samo sečka. Da. Sjećam se kad je u tu školu ugrađena. Pa da, samo sečka, ali pre toga je bilo na ložulje. Tako i je. To je ono što kažem, što je uništeno, što sad nemamo. Nema dve alternative, znači ima samo jedna alternativa. Mi sutra ako budemo to radili, sigurno da nećemo uništiti sečku, ostavit ćemo mogućnost da se to radi, što je sasvim normalno. E, ali kažem, sve te situacije, kad gledate rad kompletno, ono je, povećavaju investicije, ali jednostavno moramo raditi kako treba. Kao što je škola u naselju, tako je i, da kažemo, i nova škola u Brđanima, u Radničkoj Gole, tu su dakle i dva obdaništa. Razmišlja se i o tome, razmišlja se i o onim malim škola koja je bila, koja je sad za obdanište. Mi smo predlagali gradonačelnik s vremena, ali u projektu je bio pelet i oni će ići na pelet. Kad bude sredstava, sigurno da i tu će biti mnogo manje investicija. Tu neće morati da ide ni kontejnerska kotlanica, tu će moći da ide fasadna kotlanica koja je
zaista i manje dimenzija i kapaciteta i dosta jeftinija i... I manje formalnosti traže. I ne trebaju, ne trebaju skoro nikakve dozvole. Kada ste pomenuli, dakle, ovu kontejnersku stanicu koja će biti postavljena, dakle, tu gde je druga škola, obdanište, Trnavac i, dakle, i svi ostali objekti koji će biti priključeni na Vrelovod, u blizini je i gerontološki centar. Da li se razmišlja da i oni budu, evo video sam da se radi uveliko, nekako sad sve drugačije, zara fasada je urađena? Mi smo predlagali ovoj gradskoj upravi i gradonačelniku da kad se to radi, da bude i ovaj način, međutim i tu je projekat na pelet koji će sam izdeti mnogo više nego što bi koštalo to sad priključenje. Ali neka naša ideja i razmjena iskustava je da i tu ne bi išli sa toplom vodom iz te kontejnerske kotlarnice, nego pošto tu veće biti gaz, samo da se postavi cev za gaz i da se gore reši sa fasadnom kotlarnicom. Sutra kad dođe gas u Valjevu, samo je priključak i ništa više. Kada ste pomenuli sutra, kada dođe gas u Valjevo pre nekoliko dana, to znači mislim početkom sedmice, da li u ponedeljak ili utorak, u Valjevo je boravio Dušan Bajatović, generalni direktor javnog preduzeća Srbija Gas, razgovarao je sa, pretpostavljam, sa poslovodstvom, odnosno sa gradskom upravom, i nije bilo to za novinara, ali dobili smo informaciju da je tada rečeno da će gasifikacija stići do industrijske zone, a dalje se o tome ne razmišlja. Dakle, ne razmišlja se o tome da se obezbeti gasovod i da ide na toplanu, pa otoplane disperzivno u sve ostale delove grada koje toplana greje. Ja sam juče došao sa odmora, evo jutro sam ovde, informacije nemam. Evo, to vam informacija. Znam na nekim sastancima prošle godine, nije pričano tako i ne bi trebalo bude tako i ja bi to pretumačio da u datom momentu će stići do odle, a da će se nastaviti. Tako da, možda tu opet postoje problemi i one administrativne, birokratske, prirode, da li je sve urađeno što se tiče grada Valjeva, kuda ide, gde će biti merno regulacijone stanice i tako dalje. Ali da dođe do 2 km od toplane, a da posle toga ne bude priključena toplana ili grad, to... Dobro, vidjet ćemo šta će biti, s obzirom na informacije i na izvor koji sam dobio, to je dakle tako, možda ja nisam dobro razumeo i neka bude da ja nisam dobro razumeo. Gospodine Gagiću, pretpostavljam da je remont pri kraju ili je završen, može biti da je lakše sada remontovati, a može biti da ja grešim, remontovati dakle sve na uređaje koji koriste gaz, a nego na uređaje koji koriste mazut. Pa tačno je da je lakše i dosta toga je urađeno, međutim, kao što sam rekao i na početku i u toplani, moramo biti spremni da u datom momentu, ako ne bude gasa, da se može koristiti mazut, tako da se moraju i kotlovi, oni jesu osposobljeni da rade i na gas i na mazut, ali znači tu se mora izvršiti i provere i eventualni remont, ako i bude za sada, mislim da ne treba. Možda vi znate nešto što mi ne znamo, ali u svakom slučaju najavljuje se i od vrha države da nas očekuje jedna teška zima. Pre svega se, dakle, misli i na gas i na struju i na, dakle, sve energente, treba to izdržati i ne daj Bože da dođe do toga, ali u svakom slučaju, kako god da bude, bit će ogromni pritisci na gradsku toplanu. Pa možda znam nešto više, ali po meni to ništa nije provereno da bi se iznosilo u javnost. Da će biti problema i eventualno poskupljenja, bit će sigurno, bilo je poskupljenje gasa i prošle godine, to je u našoj javnosti, za građanstvo nije, i u Valjevu nema, pa nismo ni osjetili, ali toplana je imala trošak između 12-14 dinara skuplji gas nego godine 19-20. To je nama donalo troška skoro 100 miliona više. Pošto znamo da je stav vlade i predsednika bio da nema povećanja cena, mi smo izašli iz sezone i ne dočekujemo ovu sezonu baš onako sa... Lagodno. Sa dosta sredstava kao što smo imali u prethodne grejne sezone. Ali borit ćemo se.
Da, očekujete li i, dakle, da li građani mogu da očekuju poskupljenje usluga toplane? Pa mi smo, što se cena tiče, koje su proistekle u odnosu na troškove od prošle godine, to je usvojeno i te cene idu od 1. jula, neko sledeće poskupljenje, znači, bukvalno smo u obavezi. Na svako poskupljenje energenta preko 5% mi moramo reagovati. To je stav ministarstva energetike i vlade i to je metodologija koja je usvojena i 15. i 19. Nešto modifikovana, tako da u tom slučaju morali bi, inače bi doveli firmu zaista u problem ovog stanka. Ali naravno ne možete da radite na svoju ruku, treba dakle, da prođe kroz gasko veće, trebaju odbornici dakle, da podignu da. Ruku, što se kaže, da glasaju za poskupljenje. Pa da, sve mora biti zvanično, to ne može. Dakle, možemo očekivati... S tim što bi ja rekao, ukoliko odbornici ili gasko veće kažu ne može, a stav je takav, onda gradska uprava to mora da nadoknadi. Da. U svakom slučaju... To nije od mene, to je... Da. To je od vlade, to je tako da... Ali s obzirom na to izgleda da će, nećemo da budemo što kaže Baba Vanga i da nešto predviđamo, ali može se desiti da svakako bude bar još jedno poskupljenje do kraja godine. Pa da bude, ako mora da bude, bar minimalno. Gospodine Gagiću, hvala vam puno na učešću u TV programu. Hvala.